I dobrodošli u novi video. Evo, svi su sa nama. Kornjače, egzotični insekti, Emily, Reddy, Rocky, Gana, Maca mala, svi su zajedno i uživaju. Naravno, ovi bi se pojeli kad bi dobili šansu, ali nećemo to dozvoliti. Pošto je Emily halapljiva, sve živo što se pomera bi pojela. Zmije su za sada cool sa svima. Reddy ne zanima niko, malo gleda u kornjaču, ali ona naravno ignoriše sve njih. Pa da vidimo, ovo je drugi deo, hranim sve svoje životinje, pa da vidimo za ovo vreme, od prošlog dela se moja kolekcija proširila, kao što vidite, imam još jednog guštera, prošli put nisam uopšte ni jednu kornjaču pokazivao, tako da trebalo bi da bude malo zanimljivije nego prošli put. Emily, nije ovo za jelo, glupača mala. Nahranit ću te u ovom videu. Pa da vidimo. Subscribeujte, lajkujte i šerujte ako vam se sviđa ovo što radim. Pa da vidimo kako to svaka od ovih jedinki jede. Ćao, maco! Da vidimo, Emily. Počet ćemo od nekih običnih životinja kao što su mačke, preko kornjača, preko egzotičnih insekata i na kraju ćemo završiti na nekim interesantnijim reptilima. Pa da vidimo. Evo, samo pre nego što počne ludost hranjenja životinja, da vam kažem da dole u opisu videa imate tačno vreme kada hranim određene vrste, tako da ako hoćete posebnu vrstu da vidite, idite dole u opis videa pa kliknite na to vreme. Pa da počnemo. Evo, počet ćemo sa malo domaćim životinjama. Ovo je domaća mačka, ili na latinskom, ko nije znao, Felis catus. Evo, imam 5 mačića u ovom trenutku, većinu ću podeliti svojim prijateljima, ali još se stide dok jedu, tako da moram iz daljine da ih snimam, da se ne bi uplašili i otišli. Evo, dao sam im, svi znamo kako se hrane mačke, tako da neće mnogo dužiti o tome. Evo, čisto malo mače kako jede da vidite. Mačići! Gde ste, mačići? Teši? Teši? Spavanko mali. Spavanko mali. Vi nećete da jedete, samo jedan. E, kako vas nisam snimio sve, kako sisate. Samo jedan hoće sad da jede. Drugi hoće samo da spavaju. Mnogo je vruće danas, tako da svi su pocrkali po krevetu. Nećemo mnogo da ih diramo sad. Ajde, vidimo se neki drugi put. Ćao! I kao prvu vrstu imamo šumsku kornjaču, na latinskom Testudo hermani. Evo, koki juri debelu. One su najprostije, možda i najprostiji gmizavci za držanje. Sve što im treba je voće i povrće, vegetarijanci su, to jest vegani. Tako da, što se tiče hrane, prosti su. Što se tiče držanja, isto uslovi, ne treba da budu ništa posebno. Za razliku od drugih vodenih kornjača i nekih drugih vrsta kopnenih kornjača, veoma su proste. Pošto su i domaće kod nas, ne treba im prevelika temperatura, jedino što im treba je UV svetlo i neka grejalica, ali spot sijalica, ali ništa nešto preterano. Pa da vidimo kako jedu šumske kornjače. Evo ovako, obično kornjačama dajem hranu. Znači, pomešano voće, povrće, što više raznovrsnosti. Ovdje imamo krastavac, šargarepe i maline. Ovdje može da bira šta hoće. I ima veliku količinu. Tu je i koki negde. Treba da nađe samo ovo. Većinom znaju gde je, ali... Debeljava. Kako je, krastavci? Dosta. Nećeš više. Jeli? Dobro, hajde, vidimo se. I evo je i koki. Čuvena koki kornjača. Za tebe, malina, kokili. Hajde. Sezonsko voće. Hoćeš li ili nećeš li? Pokušaj broj 2.
krastavac. Hoćeš krastavac? A, to hoćeš. Si probirljiva mnogo. Jeli? Baš si mi nešto opasno probirljiva. Samo ti njupaj. E, sad i travu. Evo i jedna šargarepica. Ti se sviđa šargarepica? Jeli? Ajde još malo. A? Nećeš. Ej bre, nešto niste gladni danas. A sada ide na zaboravim moju barsku kornjaču koja živi u mom dvorištu. Na latinskom Emis orbicularis. Crna. Crna. Vidi šta imam za tebe. Našao sam ti glisticu jednu da odneseš u svoj bar. Vidi. Bravo. Bravo, crna. Oni se hrane isključivo u vodi, znači na kopnu mogu da nađu plen, ali da bi ga progutali moraju da dođu u kontakt sa vodom. Tako da će ona sad da ode svoje jezerce gde god to bilo. Ćao crna, vidimo se. I sledeća vrsta je buba švaba, blaptika dubija, koja se koristi u ishrani reptila i nekih manjih zmija. Njih imam koloniju, ovo je velika odrasla ženka i na veliko se razmnožavaju, ja ih imam nekih 80 komada, nisam nešto baš uspešan u razmnožavanju, imam nekih 20-30 malih, ali vidjet ćemo kako će da prođe, nemam ih baš dugo, pa da vidimo kako to oni jedu i čime se hrane. Evo i da ne zaboravim moju koloniju dubija. To jest mini kolonija dubija, nije ništa posebno velika, ali ima 80 dubija, 20 mužjaka, 60 ženki. Neki su završili kod Emilije, neki kod Redija, ali ima ih sve jedno. Oni se hrane voćem, povrćem i nekim proteinskim granulicama za reptile, ali za svakih par dana, evo ove mali komadić breskvice, treba im dati voće ili povrće da bi bili zdravi i da bi se razmnožavali brže. Inače, isto dobre stvari za njih su crveni krompir, kora pomoranđe i tako citrus i zbog vitamina i minerala. I sledeća vrsta je buba list ili te na latinskom Phyllium philippinicum. To je manja vrsta bubelistova, postoje i giganteum, vrsta koja raste kao cela šaka, ovi su još uvijek nimfe, ali neće nikad dostići veličinu cele šake. Hrane se svim listovima iz porodice ruže i eto, prilično su laki za držanje, nisu baš toliko laki kao grančice, treba im veća ventilacija i malo viša temperatura, ali zato dobijete jednu divnu bubicu koja izgleda baš kao list. Evo, ova veća ženka se baš danas presvukla. Evo, vidite kako izgleda isto kao i zmije, bube se isto ove vrste se presvlače, tako da na svakih par meseci će porasti i odbaciti svoju pređašnju kožu. Pa da vidimo da li ću moći da snimim kako se hrane. Ćao! Pogledajte samo kako su one slatke. Pogledajte kako mi maše. Bube listići su divne životinjice. Hrane se znači samo biljkama, na 25 stepeni ih držim. Treba im dosta ventilacije, malo više od grančica, ali rezultati i životinjice kao same za sebe, insekti su divni, predivni. Pogledajte kako nam maše. Ovako izgleda terarijum sa paličnjacima pre čišćenja. Pogledajte sve te osušene i pojedene listove i govanca. A ovako izgleda terarijum sa paličnjacima posle čišćenja. Divna mala džunglica. I sledeća vrsta su vijetnamski paličnjaci ili bube grančice.
Evo, kao što vidite, i oni vole da mašu kao i bube listovi. Kad ih jedan gledate, pogotovo tražit će najviše mesto u prostoriji ili u terarijumu ili na ruci i teće da se uhvate za njih. Evo, Emilija već poludela što ne može da ih dobije. Emilij? Nisu ovo bube za jelo. Oni su jedni od najlakših vrsta za držanje. Jedino što je problem sa njima je hendlovanje. Morate da budete veoma pažljivi. Kao što vidite na ovom velikom palečnjaku, jedna noga mu je otpala. Nije prilikom hendlovanja, ja ih uopšte skoro ne uzimam. Ali u borbi mogu da nastanu neke povrede ili u padu sa lišća, ali sve se to regeneriše i u sledećem preslačenju dobiju novu nogu, tako da ne trebate da se brinete da ako im otpadne noga ili se povrede da će umreti ili nešto slično. Evo, maše nam. Mašu nam svi. Evo, ovaj manji je mužjak, ove dve su ženke. Evo, kao što vidite, ima ih raznih boja. Mogu nekada budu potpuno zeleni, mogu nekada budu potpuno brown ili šarenkasti ovako kao moji. Pa da vidimo kako to jedu vijetnamski paličnjaci. Evo ovde vidimo kako moja ženkica bube grančice ručka jedan list ruže. Inače, oni su veoma prosta vrsta za držanje. Sve što vam treba je jedan filter za akvarijum ili neki manji terarijum koji ćete od uzgore pokriti sa nekom žicom da ne mogu da izađu. I svakih par dana im obezbeđivati neke grane, ruža, hrasta, čuvar kuća, pošto su oni dosta halapljivi i vole da jedu, tako da treba će vam dosta hrane za njih. Svaki dan trebate da ih prskate. Što se tiče temperature, mogu da prežive čak i na nekih 17 stepeni, ali naravno ne bi trebali da ih držite na 17 stepeni. Nekih oko 20 stepeni, 25 stepeni je dobro za ovaj ubuje listove, tako da ja ih sve držim na negde oko 20 do 25 stepeni. Tako da eto, to je optimalna stvar za njih. Eto, samo ručkaj ti bebice, pa da pređemo na neke još zanimljivije životinje za neke. Evo i mojim lepim pacovčićima sam ubacio malo neku piticu da se najedu, pošto ih sutra čeka zmija. Koliko to bilo okrutno, ipak je to prirodan proces. I jedino što neću da uradim je da ih ostavim da idu gladne kod Rokija i Gane. Pa eto, i oni su jeli, samo ne verujem da će pred kamerama da jedu. Nisu baš toliko oslobođeni. Ali moji lepi pacovčići. I oni su se naručkali. Pa da vidimo sad šta se desi kad zmija vidi pacova. I sledeći na redu za hranjenje su moji loptasti pitoni, na latinskom Piton regius. Ranije se koristio naziv kraljevski pitoni, ali posle Amerikanaca i njihovog širenja sa razmnožavanjem nazvali su ih loptasti. Inače, kraljevski pitoni je direktan prevod sa latinskog i to su dobili na osnovu toga što u Africi su plemena i poglavice plemena nosili ove pitone oko svojih vratova i to je bio prikaz plemstva i neke moći. Ali ništa od toga, sada se samo zove loptasti pitoni. Bar još imamo latinski naziv. Pa da vidimo kako to jedu zmije moje. Evo, stavio sam kameru u terarijum, malo se odzvanja moj zvuk, ali nadam se da će se lepo vidjeti. I pade pacovčić.
A sada jedan pacovčić za Ganu. Ajde, Gana. Evo, sprema se. Ajde, Gana. Strefni ga. Idi prema njoj. I... Ajde. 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 I... Pade mišić. To je spacovčić. To je to od njega. Bravo, Gana. Celog si ga smazala. Bravo. Jel ukusan bio? Pogledajte te zubiće. Bravo, Gana. Dobro si ga smazala. I konačno prelazimo na Branate Agame. Evo, Redi i Emily su sa nama. Imam dosta snimljenih videa sa njima, evo Redi hoće u kadar, voli kameru, pre bi je pojao nego bilo šta drugo. Imam dosta snimljenih videa sa njima o kako jedu voće, povrće i bube i razne druge stvari, pa vidjet ću šta ću ubaciti. Redi, da vidimo kako jedeš, ti i Emily. Nemoj li se više penješ njoj na glavu, tupan mali. Pa da vidimo. Kako to izgleda. I dva u jedan. Hvatajte. Redi, ti nisi baš zainteresovan. A, opasna Emilija i tebi bi uzela. Emily, vidi dubiju. To je taj feeding response. Čim vidi dubiju, ona je strefi. Dobro, Emily. Bravo. Redi. Iza tebe jedna dubija. Redi. Ne jedi beton. Gupane. Evo i on ima. Super reflekse. Bravo. Redi, trešnice za tebe. Bravo, Redi. Evo još jedna. Ajde. Bravo. Emily, banana. Bravo, Emily. Češ još jedno. Evo ti. Bravo. Još jedno. Eto vidite. Ko će oni voći i povrće osim buba? Ponekad. Emily je opsunuta bananama najviše, ali... Barem to. Ajde. Ajde. Još jedna. Ti Redi. Češ ti. Bravo. I to bi bilo to za ovaj video. Hvala na gledanju svima. Lajkujte, subscribeujte ako vam se sviđa content. Komentarišite kakve životinje vi imate. Da li su vaši gušteri isto ovako psihotični kao moja Emilija. Kornjača pokušava da uništi ceo ovaj setup drveća, ali na veze. Pa se vidimo u sledećem videu. Hvala na gledanju. Ćao! Nećeš ih dobiti, glupača mala. To su moje insekti, ne tvoji. Ti imaš svoje dubije. Vidimo se svi. Ćao ljudi!